Kako se štitite od gripa? Nikako. Ne bojim se. Vakcinisala sam se. Belim lukom. Jedete beli luk? Da. Svakodnevno? Pa ne, ponekad. Evo nikako. Čajevi, limun, vitamini i tako. Zdravljem. Hrana, ishrana i nemam alkohola. Nemam ništa što bi nauklo gripu, ne cijepim se, ja sam iz Hrvatske inače, živim na Krku, imamo svježi zrak, dobro je i evo hvala Bogu, sad sam malo zabrinut, ovdje sam u Šidu još 2 dana, pa ali puno voća jedem, naranđe i ostalo. Ne idem u velike skupove jako i limun, prirodno. Ja nemam problema s time ništa. Svaki dan jedem luka beloga, 2 češlja obavezno i crnoga luka i ujutro ribu pojedem, tako, to je to. Joj, pa nikako, evo, već sam bolesna. Curi mi na nos malo i ništa strašno, ali sad sam neke tablete kupovala i malo da, nije mi ništa, mislim ovako, ama baš ništa, ne boli mene, ali curi mi na nos, rekao da ja to malo. Nikako. Nisam ni primala ništa, ni ne dobijam gripu. Hvala Bogu dosad. Nemam šta da čuvamo, malo, ne znam, normalno sve, ništa posebno. Vitamini, redovna šetnja, mora malo prostor da se provetrava i ponekad i fizička vežba. Pijem vitamin C, jedem dosta voća i povrća i odmaram se. Gripa se čuvamo, ne izlazimo puno napolje, onda malo kupusa, malo luka i tako te. Beli luk po običaju i tako. Limun. Da. Pa isto tako. Nemam ja s tim problema uopšte. Nemam ja ti problema s gripom uopšte. Jedemo beli luk, crni luk, zdravu hranu, to je to.